Mi večeras nastavljamo naše druženje na temu zelenih prestonica Evrope. Znači, pričamo o gradovima koji su posebni po nečemu u smislu koncepta rešavanja problema svakodnevnog života. Zelena debata na kojoj se vi danas nalazite jeste u stvari forma susretanja zainteresovane laičke i stručne javnosti, gde se govori o temama iz oblasti kulture urbanog življenja. Ovde ćemo samo kratko pretrčati, znači ja već počinjem da se ponavljam i vidim neka ista lica, pa se izvinjam zbog toga. Pričali smo o mnogim temama zračenja javnosti, elektromagnetnom zračenju, smo govorili, bila je jako posvećena tribina, govorili smo o radioaktivnim gromobranima, kojih i dalje u Novom Sadu mnogo, nisu u nadležnosti grada, ali bi posledice mogle pasti na teret grada i to jeste nezgodno. Prišli smo o tome kako je važno i dobro živeti sportski, kako je to dobar i pametan izbor. Pre svega govorimo o sportskoj rekreaciji, a ne o vrhunskom sportu koji je, nažalost, danas komercijalizovan, kao i većina drugih stvari koje je na tržištu. Pričali smo o spoju kulture i turizma, mogućnosti da Novi Sad postane destinacija koja živi od toga i pričali smo baš sad o biciklističkoj temi koje ćemo se danas dosta vraćati. O tome juče prilog imao RTS, vrlo interesantno, i oni su obrađivali Kopenhagen i Stockholm, ali mi smo to najavili pre mesec dana, pa se nadamo da nam nećete zameriti što ponavljamo tu temu. Pričali smo o društvenim mrežama u Novom Sadu, kojih je dosta i koje okupljaju jako veliki broj, pre svega mlađih ljudi. Društvena mreža Uživost Novosadskih ulica je naš partner u anketama koje pratite. Potom smo pričali priču o ljubimcima i ljubiteljima, pa si grad se zvala, gde smo zaključili da ljubimci nisu odgovorni, ali ljubitelji jesu, izneli neke predloge. Govorili smo o odnosu kulture i kapitala, profesor Kosta Josifidis i profesor Žolt Lazar su bili reprezenti te dve strane, o mogućoj opasnosti koja će se nadviti nad Novim Sadom u tom sukobu oko ideje Evropske prestonice. Pričali smo o trećem dobu u Novom Sadu, sve više naših sugrađana koji pripadaju u toj kategoriji. To nisu ljudi koji su oduševljeni festivalima, bukom, galamom, koje je neminovan pratila s takvih događaja, mi smo se strateški za to opredelili, i o mogućnosti da Novi Sad bude i njihov kutak u određenoj meri. Imali smo jednu bolnu temu, nasilje nad ženama i dani borbe protiv nasilja, Anđeli Čuvari, sa nama je bila i Mirjana Bobić-Vosinović i profesorka Lazić, takođe, održivi grad, znači to je jedna vrlo interesantna tema, ovo malo brže ide nego što bih ja voleo, očigledno sam automatski namestio, koja je ključna u stvari tema za sve ove naše razgovore, dakle kako ovaj grad učiniti održivim, potom takođe bolna tema, raspetljavanje, prostitucija, na primjeru Kačke petlje, gde smo dali podršku jednom udruženju koje prosto se bori na retko uspešan način za status i pomoć tim ženama. Potom smo pričali načelno o životnoj sredini i ključnim problemima. Vidite, to su ugledni ljudi, aktivisti, profesori. Tada smo predložili da se oformi institucija zaštitnika životne sredine sa punim stručnim i logističkim kapacitetom. Taj predlog sam skoro ponovio, a to ću vam reći gde. Potom najposećenija debata, homeopatija i ili medicina. Profesor dr. Vladan Popović, vaskularni hirurg, i dr. Zoran Milanko. Jako posećeno, jako interesantno je bilo pratiti. Potom jedna, nazovimo fenomenološko-politička debata, Tito i mi, gde smo mi u odnosu na Tita, ko je Tito, ko je bio Josip Broz. Bilo je žučno, kao što se dalo pretpostaviti, ali bilo je vrlo, vrlo interesantno. Parkovi i plaže, tema koju su kasnije mediji dosta rabili, znači razgovarali smo o našim parkovima i plažama na koje smo ponosni, razgovarali smo šta nam smeta, šta može biti bolje, kako je u nekim gradovima to urađeno bolje od nas, a čime treba da budemo zadovoljni ili ima razloga da budemo zadovoljni. I onda smo došli do teme Zelena prestonica Evrope. Na uvodnom delu su bili neki koji su večera sa nama i prvo što smo radili, radili smo priču Ljubljane. Zašto Ljubljane? Zato što je Ljubljana nama geografski najbliža, najviše poznajemo na određeni način i istikli smo neka ljubljanska iskustva koja su moguća i primenjiva baš kod nas u Novom Sadu. Tada smo rekli da je Ljubljana zatvorila centar grada za saobraćaj, da je uprkos bojazni promet i poseta porasta oko 30%, da su svi postali zadovoljni sa tim rešenjem, a da je vazduh postao mnogo čistiji. U tom centru grada, na stubove javne rasvete, su stavili košnice, meni je to simpatičan detalj, ako ne mislim da je to ključna stvar, gde se pčele roje, gde se
pravi med, fabrike meda, i oni taj med prodaju kao turistički suvenir. Dakle, Ljubljana je u svom konceptu Ljubljana 2025 uspela da pomeri neke standarde i granice na ovim prostorima i da se približi gradovima koji su po tome prepoznatljivi širom sveta, a to su pre svega skandinavski gradovi. I tim povodom ja imam tri gosta, njihovo učešće mi značajno, jer su potpuno autentični gosti. Sa nama je Ivan Kals. Ivan Kals je diplomirani inženjer arhitekture. Dobroveče, Ivane. Vama je ovo drugo gostovanje kod nas. Prvi put smo samo kratko predstavili našu nameru. Vi ste se školovali i usavršavali u Oslu, koji je prestonica, zelena prestonica 2019. godine, ali i u Stokholmu, o kome ćemo večeras razgovarati. Kakav je sad vaš utisak, Oslo ili Stokholm, ako biste morali da birate ovog sekunda? Stokholm, evo, odlično, pošto ćete nam pričati o Stokholmu, onda je to u stvari pravi izbor sa nas. Sa nama su i dve studentkinje završene godine arhitekture i urbanizma. Marijana mi je prošli put nagovestila priču o Kopenhagenu, a večeras, pored Marije Stanović, sa nama i Katarina Savić. Marija, Katarina, dobroveče, dobrodošli. Jeste se spremile? Jeste. Njih dve će nam održati prezentaciju o Kopenhagenu, koji je po mnogo čemu jako interesantan grad i koji ima neka rešenja koja bi mogla biti primenjiva i u Novom Sadu. Vi ćete za početak njih dve saslušati, potom ćemo malo razgovarati, slobodno kada one završe možete pitati, preneti neko svoje iskustvo, potom ćemo sa Ivanom malo razgovarati kakva je njegova paralela Stockholm-Kopenhagen, čućemo malo njegovu priču o Stockholmu, a onda ćete dobiti rezultate jedne šašave ankete. Okay. Hvala vam, izvolite. Dobro, dobroveče svima. Moje ime je Marija, pored mene je Katarina, kao što nas je Danilović predstavio. Mi ćemo večeras da vam pričamo o Kopenhagenu, koji je bio zelena prestonica Evrope 2014. godine. I malo ćemo diskutovati o tome šta to, kao što je već Danilo rekao, šta je to primenljivo na primjeru, iz primjera Kopenhagena u Novom Sadu. Mi verujemo da postoji puno toga što su oni uradili i što mi možemo da uradimo, a pre svega bismo hteli da uopšte postavimo pitanje šta je to nagrada Zelena prestonica Evrope i koje benefite ona donosi. To je nagrada koja podstiče postizanje kvalitetne životne sredine i koja podstiče i ohrabruje sve gradove da napreduju u tom polju. Da bi neki grad postao uopšte zelena prestonica Evrope, potrebno je da posjeduje dokaze o akcijama koje su sproveli, a koje su imale delotvoran učinak i taj grad takođe treba da pokazuje posvećenost tekućim i budućim planiranim ciljevima za dalji razvoj i jako je važno da bude model i uzor drugim gradovima, kako i drugi gradovi sve to isto da učine. Prednosti nagrade su mnoge investicije, mnoge financije koje se ulažu u grad i koje grad može na tom polju da investira i povećanje turizma pre svega i međunarodno medijsko, pozitivno medijsko pokrivanje su takođe jedne od benefita. Kad govorimo zašto smo uopšte došli na ovu ideju, jeste zašto je problematika nastala, to je zato što ljudi prelaze iz sela u gradove, iz manjih mesta u gradove i tako nastaju razni problemi kao što su rešavanje parking mesta, rešavanje kako će se sprovediti đubrivo i mnogi problemi i oni su razlog zbog čega je ovo nastaje. Ja mislim da je Novi Sad primer te centralizacije gde se sve sada stavlja u centar i gradnja našta isto to govori. Ja bih volela da izdvojim primer Grbavice koja pretpostavljam da je svima poznata, ona je taj sistem gde je bilo potrebno mnogo stanova da bi se što više stanovnika približilo gradu. Dobro. Ovo su neki od dobitnika nagrada tokom godina. Mi večeras stavljamo fokus na Skandinaviju, iako smo pričali već o Ljubljani prošli put, koja je nama dosta bliska i od koje možemo mnogo toga naučimo. Kažem, ovaj put ćemo se ovim pozabaviti, a dalje idemo, ja mislim, u neke tropske krajeve. Samo, izvinjam se, ja bih želala nešto da kažem što sam uvidela. Jeste, ako vidite, Nemačka već ima dva grada koja su proglašena zelenom prestonicom, što znači da i ako bi mi nešto, neku promenu napravili u Novom Sadu, to je mogućnost da
ovakav vid i proširimo na širu teritoriju ne samo Srbije, nego i Balkana. I ovo su samo primjeri da je moguće jedan primjer ponoviti na druge gradove koji su u neposrednoj blizini i tako, naravno, podići životni standard u svim delovima jedne države. Ovo je to, uvod malo da vidite lepotu Kopenhagena kako bi... Pri sunčanim danima. Pri sunčanim danima. Želimo sada da izdvojimo par stvari zbog čega je ona postala zelena prestonica i dok to navodimo, želimo da vas pozovemo da razmislite o tome šta bi moglo za Novi Sad da se primeni. Da. Mi smo ovde sumirali neke od glavnih stvari koje je Kopenhagen učinio. Naravno, to je, postoji puno toga, puno akcija koje je Kopenhagen sproveo. Neki od njih su smanjenje emisije CO2, takođe više pešaka, više biciklista. Znamo da su skandinavske zemlje poznate po tom biciklizmu. Takođe, zoniranje gradova, to je parcelacija gradova na one sa niskom emisijom CO2 i sa malo višom emisijom CO2 i tako dalje, ali mi ćemo svakom od ovih tema se pozabavimo ponaosob i kao što je Katarina rekla, pozivamo vas da razmišljate i vi i kasnije da možemo da diskutujemo o tome šta je primenjivo na više ili... Izvinite, meni ideje padaju, ali želim samo da obratite pažnju na to kako su ovo veliki poduhvati i ovakvi projekti stvarno zahtevaju puno posla i vremena da bi se izveli. To nisu mali projekti, to su nekako traje godinama i ovi svi zajedno su povezani. Znači, da bi došlo do izdvajanja CO2 iz celog grada, neophodno uraditi sve ove delove da bi to zaista uspelo, tako da je zaista veliki projekat i o mnogim aspektima se mora razmišljati da bi se to izvelo. Najbitnije je naravno za zdravu životnu sredinu da se iz grada izbaci CO2 ili ti ugljen dioksid. Postoje različiti načini na koji možete to da uradite, odnosno koji bi mi trebali da uradimo. Svima će prvo pasti na pamet da izbacimo što više motornih vozila koje zagađaju sredinu, ali takođe ima nekih i većih poduhvata kao što je da ceo grad bude centralno, da ima centralno grejanje, takođe mogu da se povećaju zelene površine kako bi one što više odstranile i mislim da je to jedan bitan grad da bi bio bolji životni standard u jednom gradu. Da, ja bih samo dodala i za centralno grajanje da je većina Kopenhagena pokrivena centralnim grajanjem i težnja je da se to centralno grajanje, to jest da grajanje postoji uz pomoć alternativnih izvora energije kao što je biomasa i kada je u pitanju struja, onda elektrane dobijene, elektrane kod vetrenjača. Evo, ovo je jedan primer koji smo mi htjeli da izdvojimo. To je most koji je, po mojom mišljenju, jedan simbol kako Kopenhagen vrednuje biciklističke i pešačke staze. To je most samo za taj vid saobraćaja. On je napravljen, kao što vidite, doma je lepo uređen i korisnici su veoma njime zadovoljni, čak se koriste i za romantične šetnje, gde ako možete vidjeti imaju te mali katanci koji se zakače na ogradi, tako da je veoma popularan. Ovo je samo jedan od brojnih primjera, a neke ćemo pomenuti i posle. Da, kao što sam već spomenula, zoniranje grada, ne bih više imala više šta da dodam na to. Težnja je da se što više okruga svede pod tu zonu niske emisije CO2 i da povećava ograničenja u tim zonama, da poveća takse za motorna vozila, takođe jedna od načina smanjenja emisije CO2 jesu filteri koji se postavljaju na automobile kako bi se smanjila količina izduvnih gasova ili bar kontrolisala. Način, kao što smo rekli, da se ukloni motorni saobraćaj, ako naravno živite na drugom kraju grada,
pešica nekad i nije opcija, tako da biciklističke staze bi to rešile. Moralo bi da se veoma radi na ovome da bi korisnici zaista imali potrebu da se kreću biciklom. Bilo ko sad da zamisli, hoću da odem iz mog stana do jedne druge tačke biciklom, shvatio bi da neće imati kuda se kreće i samim tim ideja da, da je vaše prevozno sredstvo bude bicikl otpada, tako da je najbolji način kao što je Kopenhagen uradio jeste da se proširuju biciklističke staze, da postoje stanice za bicikle, da postoje i rentovanje biciklova ili ti da svako ima pristup jednom biciklu i dobru komunikaciju sa celim delom grada. Tako da je to nešto što bi trebalo da se ovde uvede. Da, pored svih ovih nekih osnovnih stvari koje logikom možemo da zaključimo zašto su dobre, Kopenhagen radi na nekim inovativnim rešenjima i uvođenju tehnologije u regulisanje saobraćaja. Postoji primer ugradnje LED lampi koje se ugrađuju u asfalt kako se ne bi narušivao prirodan tok i funkcionisanje ulice. Naprimer, evo sad ovde je između 3 i 4 sata kada ima jednako i autobuskog i biciklističkog saobraćaja, onda te LED svetla signaliziraju kako je saobraćajnica isparcelisana, isto važi i za 9 sati kada ujutru kada puno ljudi prolazi, puno biciklista prolazi, onda se signalizira staza koja obezbeđuje samo biciklistima da prolaze. Takođe, postoje i online aplikacije koje pružaju live u vidu to gde se motorni i biciklistički saobraćaj odvija. Vi sad ovde ne vidite, ali tu su ove tačkice se mrdaju, pošto je ovo isečano iz videa, ali bukvalno možete da vidite gde se ljudi kreću. Tako da, oni su stvarno otišli jedan korak dalje. Kao što smo hteli da uredimo biciklističke staze, tako možemo i pešačke staze, da bi svakako ljude na neki način naterali da se kreću, da izaberu više da se kreću ovako peške nego sa motornim vozilima. Za to je stvarno neophodno su široke, lepe ulice, široki trotari, lepa okolina, to je sve na čemu mora da se radi da bi ovakav, da bi vi zaista uspeli da dovedete ljude do toga da izaberu ovaj vid saobraćaja umesto motorna vozila. I hoćeš da ispeš Ivice Marić. Da, ovo je jedan način na koji nama su... Simpatično. Simpatično je primjer u Kopenhagenu, gde su za ove manje generacije, mlađe generacije napravili u samom popločanju životinje su kao ugradili, da li su da sad neki videovi mozaika, kako bi deca pratila taj put i sebe od malena učila da treba se kretati peške. Da. Ovo je neka anketa koja je pokazala zašto ljudi u Kopenhagenu biraju da se kreću peške i pre svega na ovom dijagramu možete primetiti da je najviše ljudi odgovorila zato što je dobro za mene. Tako da i ova prezentacija u suštini naša želja jeste da dignemo svest da čovek treba da radi na sebi i da bira neke možda bolje stvari za sebe, radi svog zdravlja, radi svog življenja. I da svaki... Na izgled teži, ili tako? Tako je, na izgled teži, ali ako bi uspeli, to je opet nešto čemu mi težimo i ovom prezentacijom. Da, vezano za poboljšanje pešačkog saobraćaja je i bolji urbani život. Ne samo što su obezbedili lepe i čiste ulice, nego su obezbedili i nove prostore za igru, za različite kulturne događaje, za svaki uzrast. Njihova ideja je bila da obezbede što više prostora u kom ljudi mogu da borave napolje. Mislim da mi u Novom Sadu imamo dosta sadržaja, barem u ovom centralnom delu grada, i mislim da je Balkan i naš senzibilitet i to kako mi funkcionišemo stvarno pogodno tle za razvoj ovoga. Tako da, evo, ovo je jedan od primera u Kopenhagenu, to je neka vrsta parka koja je inkorporirana, nama arhitektom je to dosta zanimljivo, u dosta izgrađenu sredinu, vidimo da nema zelenila, ali bez obzira na to, ljudima je omogućeno da provode vreme
Napolju, tu se nalaze sadržaj i za odrasle i za mlade, a vidimo da je vrlo atraktivno, a to ljudima puno znači. Evo, da vidimo. Ovde samo govori o tome šta je gradu najbitnije. Mi kada u Novom Sadu imamo prazne površine, mi ćemo iskoristiti te površine da izgradimo parking. I to je uglavnom tako. Evo, nedavno u delu Detelinara, gde moja koleginica živi, između parking mesta je napravljeno igralište za decu. To samo govori šta je nama najbitnije, a to je da se parkira vozilo, što ja mislim da se ta svest treba promeniti i da se stavi akcenat na ovakve prostore, da su ti veliki prostori budu omogućeni za ovako neke stvari, a ne za parkiranje vašeg vozila. Ovo je takođe jedan, Kopenhagen je dobar primer po tome što su oni radili da očiste vodu. Mi imamo divno kupalište, bila je tema na jednom predavanju, imamo divno kupalište koje, nažalost, ne znam koliko ljudi s ljubavlju koristi zbog nivoa čistoće vode Dunavske. Oni su 10 godina radili na ovome i 2002. su dobili jedan jedan sertifikat gde govori da je voda čista za kupanje, tako da jedan od načina jeste urediti urbanističke delove i tako ljude natrati da izađu na ulice, da koriste javni prostor, ali je i takođe bi bilo dobro da se voda sama bude jedan atraktivni moment gde vi leti možete da idete sa slobodom, a nije samo štrand, ima toliko plaža koje su lepe i koje ljudi koriste, ali zbog njenog neuređenog dela i zbog nečiste vode se ne koristi. Mislim da nismo sav potencijal koji imamo iskoristili kao grad. Da, ovo, kad smo spremali, zaključili smo da je ovo jedan dosadan slajd, ali mi smo ipak rešili da ga spomenemo, to je da je grad doneo plan Ekometropolis i to je vizija Kopenhagena 2015. godine i taj plan obuhvata sve planove i čitav menadžment svih ovih akcija koje su sprovedene, pa smo eto samo hteli da spomenemo da je i menadžment životne sredine i uopšte plan koji jasno određuje ciljeve i kako se od tih ciljeva dolazi vrlo važan. To za nas arhitekte, ali ima verovatno ljudi koji su drugi struci, pa bi vi mogli pripomoći ovom projektu da sa te strane pomognete. Da. Takođe, prilagođavanje globalnim klimatskim promenama za Kopenhagen je bilo vrlo važno, jer bez obzira što oni rade na svojoj zdravoj životnoj sredini, planeta Zemlja na globalnom nivou prolazi određene promene i oni takođe, opored brojnih planova koje imaju, imaju plan i za rešavanje novih izazova i oni su spremni za apsolutno sve, ne kao kod nas kad padne snijeg malo veći, onda, tako kad smo mi išli u srednju školu, onda dve nedelje ne idemo u školu zato što je kao da se desila katastrofa, a da ne pričamo o poplavama i svima što je ostalo važno. Jedna od strategije koja je koristila Kopenhagen, koja bi bila možda dobra naša početna tačka, jeste da trebamo da okupimo što više stanovništva, ovim predavanjem to i želimo da postignemo, različitih slojeva, da li su to privatne javne firme, vladine, nevladine organizacije, univerziteti i tako dalje, što je više ljudi, to je veća mogućnost da ovakav projekat uspe. To je jedna od strategije kojom su oni, od koje su one krenuli, a sledeće je takođe da se uđe u savez sa drugim gradovima kako bi primenom tih ideja i teorija se videla što su bolje mogućnosti za izradu nekih dobrih planova. Tako da su to jedna od bitnih strategija koje smo mi hteli da izdvojimo iz Kopenhagena, primera Kopenhagena. Da, i na kraju, evo, samo da se podsjetimo koje su to sve akcije koje su oni sproveli, da pitamo vas šta vi mislite o tome i sa čime se slažete, s čime se ne slažete, šta smatrate da je primenljivo, šta smatrate da nije primenljivo i prosto podelite mišljenje sa nama i da možemo da razgovaramo. Da li vas inspirisalo ikako i da li ste dobili neke ideje kako bi, ili bar se setili deo grada kako bi mogli da rešite i da li mislite da je ovo izvodljivo, da li je ovo neki prevelik poduhvat za jedan mali grad u Srbiji i tako dalje. Eto, to su naše sad pitanja za vas. Pa bilo bi lijepo da nam... Mi ćete dobiti prvi dan. Hvala.
o tom, ajte samo da nam pomognete, pre nego što je eventualno neko pitanje sledi vezano za Kopenhagen, ajte da nam pomognete, Marija, na primer, vi imate lično iskustvo sa Kopenhagenom, kakav je vazduh tamo? Gde se Kopenhagen nalazi? Znači, ne moraju svi da znaju, stara škola, mi smo iz geografije, nek se sve uči. Ja sam znao bio neki plavi atlas, sve glavne gradove sveta, svih država sam znao i to je bilo vreme kada si imao vremena i kapaciteta, učiš nepotrebne stvari, ali danas ljudi to ne znaju, svi ne moraju da znaju. Gde se Kopenhagen u stvari nalazi u odnosu na more, u odnosu na kopno? Meni je to interesantno zato što toliko mnogo pričaju o nultoj tački gasova i tako dalje, u stvari se nalaze, ako se ne veram, na idealnom položaju. Ja? Pa, moj prvi utisak u Kopenhagenu bio taj, kad sam ja došla busom i sad smestila se to sve i išla sam metrom do centra grada i izlazim i bilo je dosta rano ujutru, izlazim iz metroa, iz tog pothodnika i prvo što vidim je beskućnik, mislim sticam okolnosti i taj beskućnik se smeje i sad nije mi, onako dosta mi je to bilo simpatično, kako kažem. Ne, oni su nekako dosta jedan srećan narod, ali ja mislim da je to zbog načina na koje oni razmišljaju i kako... Ali vi znate za taj podatak, kada je ispitivan indeks sreće u Evropi, ja mislim da upravo da. Kopenhagen oni i Danska su najsrećniji da. Narod. Da, da, eto, to da. Je dobro zapažanje. Da. Tako da... Kopenhagen je okružen morima sa dve da. Strane ili već kako je tako, ti da. Mori, ta mora imaju svoje... vetrove, ti vetrovi donose svež vazduh, ali oni su i dalje zabrinuti za kvalitet vazduha u tom gradu. To u stvari govori i o visokoj svesti, o gledanju budućnosti, ne rešavanju samo aktuelnih stvari, već i budućih. Zašto je to važno, ta borba za nulti stepen ugljen dioksida? Zato što to smeta ljudima, smanjuje njihov radni kapacitet, smanjuje njihov kapacitet da uče, to košta državu, dakle, postoji jasna matematika zašto je to važno. To nije samo neka vrsta ideologije, neka religija, ekološka religija, nego je vrlo jasna matematika, to je Pariz uočio, Pariz koji je bio jedan od najzagađenijih gradova Evrope, koji ima katastrofa, problem sa saobraćajem, i oni su shvatili da jako mnogo ljudi ide na bolovanje, ima probleme zdravstvene, pada na teret države i budžeta, upravo zbog lošeg kvaliteta vazduha. I onda je krenula ta borba, koja je išla, kod njih je bio par, ne par, vi stari se, kao i ja sećamo da je kod nas bilo, ali iz drugih razloga, kod njih je bilo par, ne par, vožnje u Parizu, pa potom isključivanje dizela, pobuđenje novih standarda i, znači, razmišlja se koliko je moguće u jednom megapolisu da se potpuno ograniči na minimum taj automobilski saobraćaj koji jeste jedan od problema. Da. Okay. Imam ja jedno pitanje za vas i za publiku da razmisle. U svim gradovima koji imaju mostove postoje ti simboli, pa i kod nas na Petrovaradinskom mostu, za koji se ja zalažem da se zatvori ovaj za automobilski saobraćaj, da budem potpuno iskren, postoje ti katanci. Meni nekako, to uopšte nije simbol ljubavi. Kakav je to simbol ljubavi da te neko zakatanči? Znači, jeste razmišljali nekad o tome? Kako je to jedan... Pa i to mi je nekako, znači, ljubav mora da bude otvorena, široka, inače to nije ljubav, to je robija. Znači, meni je to potpuno pogrešan simbol, evo i u Kopenhagenu ga vidim, u Veneciji ne možete proći. Eto, razmišljajte o tome, na primjer, eto, kao čudnim simbolima, da. Šta je ono što bismo mi, znači, za kraj samo, šta je ono što bismo mi mogli da kažemo da je važno u fokusu prema Novom Sadu? Borba za čistiji vazduh. Znači, kod nas jedan od problema koji svaki laik može da vidi, mi imamo divne terene pored Dunava, znači, vi ste pokazali ovo ovde, verovatno ih nema svugde u gradu, ali i na Keju, dole imate divne teretane na otvorenom i to je jako dobro što je urađeno, imate potom trim staze i sve, ali imate i problem koji je prosto takav kakav je i koji se nekako, čini mi se, mora rešavati. Što vi dok trčite, šetate, uživate, pored vas prolazi desetine automobila, kamiona i sve, vi u stvari pravite štetu svojim plućima umesto da činite korist. Ali, na primjer, ta borba, znači, na taj način koji je moguć, potom govorili ste u sklopu toga o centralnom grejanju. Nisam siguran da svi razumemo dobro, centralno grejanje sam po sebi nije cilj, već je u pitanju čista tehnologija koja se distribuira kasnije putem sistema centralnog grejanja. Jer i mi imamo centralno grejanje, ali imamo na ugalj, imamo na prljave izvore. Znači, ovde se radi u jednom nešto drugačijem konceptu, ovaj, u stvari suštinski drugačijem, pa je bitna ta distribucija da olakša ljudima. To Novi Sad može i na biomasu i da ugrađuje filtere i radi se na tome bez daljnjega.
I imamo treću stvar koja je za Kopenhagen bitna, redukcija automobilskog saobraćaja, to ćete posle nešto čuti o tome. Imamo biciklizam kao prevozno sredstvo, dakle ne kao rekreacija, kao što se kod nas često biciklizam posmatra, kao to je ono kad dođe vikend pa malo sedneš na, nekad je bilo na poniku, jel da, pa kao malo voziš. Ne, ovo je prevozno sredstvo, dakle nešto čime ljudi zadovoljavaju svoje svakodnevne potrebe. I to je nešto gde mi možemo da učimo mnogo od Kopenhagena. Ok, vama hvala, evo mi ćemo razgovarati, nadam se da će biti ovaj, slobodno sedite. Ako imate pitanja vezano za Kopenhagen, izvolite. Ako imate neku sugestiju, ako je neko bio u Kopenhagenu ili nekom sličnom gradu, sad je prilika da nešto kažete. Mogu ja da pokrenu? Da sam kažem, Ivane, ste bili u Kopenhagenu? Bio sam u Kopenhagenu, evo, i idem sutra za Kopenhagen. Evo, vas znači da im prenesete šta smo mi ovde smislili. Dobro. Moj utisak iz ove prezentacije, vrlo bih pohvalio što nema puno zelenih slika. Znači, da se vidi šta je zeleni grad, da to nije zelenilo, trava, drveće. Tako je moj neki utisak da je zeleni grad zapravo grad koji je prijatan za život. I ono što bi ja izdvojio iz Kopenhagena su to je javne površine koje su nekako pune sadržaja. Da ljudi žele da izađu na ulice, žele da izađu na trgove i da tamo mogu lepo da provedu svoje vreme. To je nešto što Novi Sad može da uradi. U ovom trenutku je tu negde borba da li je bolji sadržaj na javnim mestima ili u tržnim centrima, mi tu se malo sudaramo, ali kada bi bio sadržaj na ulicama, trgovima i tako dalje, otvorenim prostorima bolji, tada bi ljudi izlazili u grad. Po meni je to jedan održiv grad. I jedan danski urbanista poznati dolazi u Beograd pre recimo godinu dana. Njegova glavna teorija je da pešačka zona podrazumeva mnogo više od pešačenja. Znači, to je suština, da se ne vide sad recimo Zmajovina samo kao jedna ulica kroz koju prođete, nego ulicu koja se zadržite. To je neko moj utisak iz ove prezentacije o Kopenhagenu kao jednom zelenom gradu, šta vam. Vi ste u pravu, to ću kasnije pokazati jedan moj slajd, dakle da koncept zelenog grada ne znači a priori mnoštvo zelenih površina. Naprotiv, gradovi koje sad fokusiramo, vidjet ćete na tabeli koju sam i prošli put pokazao, nisu visoko na lestvici gradova sa većim zelenim površinama. Da. Ivane, kad poredite, rekli ste Oslo-Kopenhagen, Oslo-Stokholm, Stokholm svakako. Kakve su sličnosti između Kopenhagena i Stokholma? Znači, ja kao laik, i Stokholm je grad na vodi, tako beše, okružen vodom, to je slično, to je gotovo isto odavde gledano, ali... Da, Stokholm i Kopenhagen izgledaju skoro isto. I ono dobro zapaženje da su ljudi su takvi, ljudi su nasmeni. Da, ja bih rekao se da je potpuno isto grad, tako da možda ne bi ni pričao puno o Stokholmu danas, ako slažete da ostavim Kopenhagenu, zato što je jako dobro predstavljen. Mislim, možemo da se tu povežemo. Evo, skrenila se priča. Čini mi se da je ovo baš iz Stokholma slika. Ne tako? Ne, ovo je moj plakat, znači ovo je moj plakat. Jeste, ovo je Stokholm. Da deluje momaka iz Užijosnovskih ulica. Ovaj, da budem iskren, ja mislim da je Stokholm, ali jeste, nisam jeste, autor, Stokholm. Pa prosto ne bih da... Da. Ono što bi ja volio da naglasim, ono što ste vi u uvodu rekli da se na zelene debate skupljaju laička i stručna javnost, mislim da ovde nema te podele. Zato što za zeleni grad je bitno da svi usvoje taj koncept. Da se svako ponaša na, nazvat ćemo ga zeleni način. Znači da svaki građan ima svest eto, o vožnji biciklova, o recikliranju, o nezagađivanju i tako dalje. Tako da, sve one teme koje ste vi nabrali da su već bile do sada na zelenoj debati, sve one čine jedan zeleni grad. Mislim da je to jako važno i to je recimo razlog zašto je Stokholm dobio Stokholm je prva zelena predsednica u Evropi, mislim da je 2010. Baš zato što su svi sektori, sva ministarstva, svi javni sektori, svi su imali tu ideju o održivosti. Znači, nije to jedno izdvojeno ministarstvo ili
ili neka vladina agencija koja se bavi održivošću, a sada urbanizam se ne bavi. Znači, to su jednostavno svest u svim i svim ljudima koji žive tu. Znači, to je jako važno. Pa, sad ću biti malo neskroman, dakle, imao sam zadovoljstvo da pre par dana na sajtu portalu Kulturnog centra, gde se sada nalazimo, objavim jedan tekst koji se zove Visions 2022, kao vizija Novog Sada posle Evropske prestonice kulture, koji upravo iznosi neke preporuke, mere, poglede na svet i gde se kaže na kraju da to mora da postane opšte prihvaćena politička, da kažem, mantra. Dakle, to treba da se prepozna na jednom generalnom, ne govorimo o stranačkom, nego o političkom nivou kao koncept života jednog društva, jer to rešenje će kad tad, da li 2022. ili koju godinu kasnije, biti jedino moguće rešenje za Novi Sad, kao što je kultura kao most razvoja bila jedino moguće rešenje pre 10 godina u konceptu, da pomiri naše razlike. U tom tekstu govorimo o tome kako sam ja došao u Novi Sad, kao grad koji sam slobodno izabrao, međutim, mnogi ljudi su došli mimo svoje volje, mukom naterani, ratom progonjeni, došli, doneli sa sobom svoje nevolje, nedaće, ali na svu sreću i novi životni elan i polet, i jednostavno Novi Sad je počeo da raste, ali ne i da se paralelno sa time jednako razvija. I taj sukob rasta i razvoja grada je u stvari morao da porodi nekakav koncept koji će to da pomiri i odatle je nastala ta priča o Evropskoj prestonici kulture, gde sam imao zadovoljstvo da u prvim danima dam doprinos koji se i danas prepoznaje negde i vidi. Dakle, kada završimo tu priču, morat ćemo da idemo dalje. Svaka kultura jede svoju decu pod znacima navoda, dakle, i ovde će se desiti da ostare neke generacije, da im taj festivalski obrazac postane možda malo monoton, napadan i tako dalje, i tražit će neki novi oblik života u gradu i jednostavno će Novi Sad dati odgovor. Da li na celoj svojoj teritoriji ili jednom delu, sasvim izvesno taj zeleni grad, vizija Novog Sada kao zelena grada, mora da dobije jaku političku podršku i mora da pobedi da bi bila sprovodljiva. Ja ću sad samo da se vratim na neke slajdove. Ja vas molim kao publiku, znači, slobodno komentarišite, nemojte se ustručavati, bilo šta što vam padne na pamet, a da ima neke veze sa ovom temom, naravno, neka bude predmet interesovanja koji ćete podeliti sa nama. Ok, evo, sad ćemo, ja mislim da je odavde najbolje da idem, samo da vidim se na hočare uzeo, pa malo mi se vidite na... Ovako, preporuka Evropske unije je da gradovi treba da imaju 20-25% zelenih površina u odnosu na ukupnu površinu grada. Preporuka Evropske unije ne znači i standard. Ovo je slajd koji često pokazujem, da bi nas podsjetio da mi u Novom Sadu, koji je nekada imao 40% zelenih površina, danas nemamo, već ne danas, nego iz duže vreme, nemamo jasan podatak. Međutim, zna se da u pojedinim delovima grada, između ostalog na Grbavici, koju sam spominjao u tom tekstu i gde je loša urbanistička politika ostavila neizbrisiv i nepopravljiv pečat, a u pojedinim delovima grada imamo oko 15% zelenih površina. Ovo je mapa koju je neko video koje je prošli put bio, a sad ću je vratiti. Ovo su najzeleniji gradovi po znacima navoda. Zašto po znacima navoda? Razlika je između zelenih površina, znači površina pod biljkama, i gradova koji imaju koncept, dakle, koji su sposobili kvalitet vode, vazduha, života, dostupnost zelenih površina i sve živo, znači, to je velika razlika. Ovde je primenjen metod satelitskih mapa. Neko je skenerom radio satelitske mape i uzeo je 8 kilometara, čini mi se, prečnik koji su analizirali i rekli su, evo, ovo su glavni evropski gradovi, najzeleniji grad od svih gradova je Sarajevo. Zamislite kako je to iznenađenje. Mi stariji se sećamo onih slika iz dnevnika, to sam i prošli put spominjao, kao u Sarajevu velika magla i smog onemogućili su odvijanje tramvajskog saobraćaja. Stvarno, one slike, ako se sećate, ljudi bauljaju po ulicama i sve. E sad, na sreću Sarajeva, više nema Golfova 2, pa je vazduh nešto tamo sigurno samo sebi čisti, i drugo, Sarajevo je okruženo planinama, prirodom i tako dalje, ali evo, Sarajevo je najzeleniji grad u smislu kvantiteta. Ali, kvalitet života, kažu da je najbolji u smislu kvaliteta, zelenog kvaliteta, severni gradovi, Kopenhagen, Stockholm, Reykjavik. Pogledajte gde su oni.
Kopenhagen je na 27. mestu. Znači, ispod Beograda. Manje ima zelenih površina. Delom je takva priroda, a delom naprosto je tako ovaj, verovatno i koncept grada, položaj. Potom pogledajte Reykjavik, koji je par godina za redom proglašava najzdravim gradom u Evropi, na 28. mestu. Amsterdam, koji je takođe kao uzor zdravog i čistog grada, na 32. mestu. Stockholm je 16. Dakle, Stockholm ima osetnije više zelenih površina od Kopenhagena. Znači, mi sada razlikujemo šta je priroda dala i ljudi učinili od onoga šta su samo ljudi učinili i napravili od svojih sredina. Još jedna slika koju eksploatišem maksimalno, dakle, odmah da kažem, ovo je kolaps nastao prestankom rada elektronske signalizacije, ali ona dobro ilustruje na čega bi mogao da liči naš grad ukoliko ne budemo vodili računa nekim stvarima. Jedna od ključnih i polaznih stvari u konceptu zelenog grada jeste jednako pravo za sve učesnike u automobilskom saobraćaju, u gradskom saobraćaju. Dakle, jednako pravo da ovaj grad koriste imaju i pešaci, i biciklisti, i oni koji preferiraju javni prevoz i automobilisti. Nažalost, u našem mentalitetu, to nije vezano samo za Novi Sad, je da automobilisti imaju pravo prvenstva. Jer ko ima automobil, taj uvek bio baja. Da? Znači, onda kad ima, mora se napravi parking, mora se napravi garaža, mora da se napravi ovo, da se napravi, zašto bi to moralo? Zašto bi to moralo? Da li taj automobil stvara neku novu vrednost? Da li čini život zdravijim sve? Ne, naprotiv. Dakle, jednako pravo pristupa gradskom transportu treba da imaju sve grupacije. To je nešto oko čega se u svetu vodila debata, gde je izboreno to pravo i gde su gradovima kao što je Kopenhagen, Amsterdam, pa i Pariz i mnogi drugi gradovi to pravo ima primenjeno. Ovo uvek takođe pokažem, pa da kažem, ne moraju građani uvek biti u pravu. Kao što je u politici, ja sam politikolog poslao na obrazovanju, kad kažu neka bude referendum, ne mora referendum uvek doneti najpametniju opciju, to je istorija pokazala, tako i kad date građanima pravo da oni nešto urade, oni evo naprave ovako park oko svoje zgrade. Dakle, ovo jeste u Beogradu, ali ovo nije gradska inicijativa, ovo su stanari jedne zgrade izbetonirali sve oko drveća, jer im treba dodatno mesto za parking i tako dalje. Dakle, zašto ovu sliku pokazujem? Zato što je ona najbolja ilustracija stanja svesti. Dakle, govorimo o stanju svesti. Znači, da bi se ove stvari desile i menjale, potrebno je imati takvo stanje svesti da možeš to da prihvataš i da svoje privatne potrebe uskladiš sa nečim što je strateški izbor. Znači, ja se uvek šalim, pa kažem, evo i sad kasnije, zato što nema javne garaže ispod kulturnog centra, pravo u kulturu da se parkiramo unutra. I to jeste tako. Mi kad imamo neku malu svoju privatnu potrebu, baš nas briga za sve, pa i ekološke standarde, a kad se odmaknemo te potrebe, onda smo veliki ekolozi. Kad podmirimo te dve svoje prirode, svi mi pa i ja, e, onda ćemo zaista biti spremni da pravimo promene. Ovo je anketa, nažalost, očekujem da sam je stavio na automatski dide, nešto sam zabrljao. S jednim relativno šašavim pitanjem. Prošli put smo pitali mlade sugrađane šta misle o tome da se zatvori centar Novog Sada za saobraćaj. 52% je bilo za to da se zatvori centar grada za saobraćaj bez velikog razmišljanja. 27% je zaokružilo pitanje koje je davalo dodatno objašnjenje uz uslov da se izgrade garaže na obodu centra. A oko 26-27% je reklo ne, to ne treba uraditi, naprotiv, treba automobilima omogućiti da uđu u dušu, u srce samog centra. Ovaj put smo ih pitali šta mislite o predlogu da se u studentskog kampusa do centra grada izgradi biciklistički autoput, sa što manje ukrštanje i sa pravom prvenstva za bicikliste. Na obe lokacije bile bi osposobljene, dobro obezbeđene, on kaže bezbeđene, ali su obezbeđena parkirališta. Znači, ovo je neka ideja koju zelena debata ganja još od prve biciklističke priče. To je ušlo u taj koncept zelenog grada o kome sam vam pričao. I ona deluje pomalo šašavo i utopistički, ali ona je nukleus seme koje bi moglo da dovede do renesanse u odnosu prema biciklu kao transportnom sredstvu. Dakle, ideja je da se od kampusa do centra, vijaduktom, podzemnim, mini metrom, bilo čime, napravi trasa
gde bi biciklisti imali apsolutno pravo prvenstva. Možda po uzoru na Kopenhagen, gde kada se ukrštaju sa nekim putem, tačno se vidi da imaju pravo prvenstva u određenim periodima kada počinje nastava, kad se završava nastava i tako dalje. Kad bi imali garaže koje bi bile fizički dobro obezbeđene pod nadzorom, deo bicikla na rentu, deo ovako, verujem da bi to seme 50.000 mladih biciklista za 10 godina napravilo čitavu revoluciju u Novom Sadu. Ovom predlogu se izjašnjavala i aktuelna premijerka na Twitteru, pa ga je načelno podržala, ali ja sam rekao, to je nedovoljno, ako ste premijer, morate da realizujete podršku od Twitteraša, primamo od premijera samo u realizaciji. Evo kako su odgovorili, i to je ono što ja kažem, Novi Sad ima kapacitet da se menja, ako se oslanja na mlade. Interesantan predlog, ali prezahtevan za realizaciju, u smislu investicija, tehnike i svega. 30% učesnika smatra da je to prezahtevno, da je nerealno očekivati, ali podržava. Nepotrebno rasipanje novca, pored drugih vidova transporta, 15% učesnika to smatra. Koristan predlog u svakom pogledu, bezrezervna podrška, 55%. Znači, mi radimo sledeći sistem. Ovu anketu plasiramo preko uživo sa novosadskih ulica, oni imaju preko 100.000 pratilaca. Prvih 100 odgovora vama pokažemo. Prvih 100 koji se javi, vi dobijete rezultat ovde. A neki drugi, ako ih interesuju, oni moraju da, što kažemo, se čipuju pa da dobiju kompletne rezultate ankete. Šalim se, znači te rezultate po potrebi dostavljamo zainteresovanim institucijama i organizacijama. Znači, evo, tih 55% je vrlo, vrlo indikativan. Prošli put je bilo 52% za zatvaranje za saobraćaj. Znači, uvek postoji kritična masa da se promene vrše. Ovo nije prava anketa. Ovo nije ozbiljan uzorak. Ovo je instant, ovo je provokacija. Ali trend koji ta provokacija pokazuje vrlo jasno govori da smo na dobrom tragu. Jednu digresiju da napravim. Pre 3 dana napravljena je velika prezentacija rezultata odnos mladih prema kultu ličnosti, čiji su rezultati gotovo identični rezultatima, ali to je kao veliko istraživanje bilo, gotovo identični rezultatima koji smo mi imali za 25. maj, znači Tito i mi, znači upravo smo to radili anketu za mlade, ogroman je odziv bio, tad smo pokazali pune rezultate ankete, negde oko 380 odgovora je stiglo u ekspresnom roku, znači upravo taj odnos kulta i mladih je gotovo identičan s ovim što je radila ozbiljna ekipa danas. I ovo je ono što nas raduje, ovo je ono zbog čega zelena debata ima smisla, znači zato što postoji kod mladih ljudi potreba i svest da ovaj grad promene, da ga učine zelenijim i boljim. Od mene, što se tiče ovih mojih komentara, to bilo toliko. Ja ću sad samo zamoliti Ivana da nam prokomentariše ovo što se dešava Ivane u Novom Sadu. Dakle, Novi Sad menja svoju narav, čudi karakter. Ja sam se doselio u grad koji je bio grad nedeljnog mira, grad tišine, došli smo u epicentar, u Sonje Marinković. Znači, popodne ste mogli da izbrojite kola koja bi prošla tom ulicom. Zabavište odmah pored, škola tek tu iza ćoška. Znači, jedna idilična slika, a nikakav izazov, ni poslovni, ni životni u Novom Sadu nisam imao. Znači, to je bila moja sloboda, moja porodica, u stvari, naša odluka da slobodno voljom izaberemo Novi Sad kao mirno, bezbedno, divno mesto za porodičan život. U međuvremenu se dešava rat i sve što je rat doneo sa sobom. Dešava se ono o čemu sam ranije govorio, ogroman priliv ljudi, što zbog ratnih zbivanja. Raznih primjera tu ima, tu imate ljudi iz poštene privatizacije, ako neko se seća ima i takvih privatizacija, Apatinci treba da slave direktora Svilara i Apatinsku pivaru. Ako se sećate, gomila ljudi je tada pokupovala stanove, su dobili ogromne pare od akcija gde su bili vlasnici, ali takav broj ljudi je mali. Mali je broj i onih ljudi koji su došli kao ratni profiteri, ali im je kapital ogroman, oni imaju svoje zahteve, sve. I činilo se u početku da Novi Sad ima kapacitet da sve prihvati i zagrli. I ratnu muku, nevolju i sirotinju, i drage nam profitere i sve, ali onda je grad počeo da posustaje. Onda imamo slučajeve Grbavice, intervencija ekspresnih izgradnji, benzinskih, ovih, onih, i tačno se videlo da društveni sistem ne može tu vrstu pritiska da savlada. U međuvremenu se ipak Novi Sad delom povratio. Imamo tu priču oko nekih festivala koji su značajni veliki, ideju oko kulture, imamo neku priču izgradnje nekih kapitalnih značajnih objekata i sve. I
kao da postoji jedna mala nit optimizma da Novi Sad mogao da povrati taj kapacitet da apsorbuje sve naše ružne ili čudne ili drugačije navike, da ih pretvori jedno umiveno gradsko lice. Kako vi, Ivane, kao neko ko je boravio u Kopenhagenu, u Oslu, ko poslom često je odlazi napolje, kako gledate na te promene, da li mislite da je došao kraj toj pošto košta urbanističkoj politici, dakle, da li vam se čini da Novi Sad ipak, sada kad se pogledaju neki objekti na lokaciji centra i svega, dobija lice ozbiljnog grada kakvo je imao krajem, na primer, 30 godina prošlog veka, govorimo o Banovini, govorimo o objektima ovde na bulevaru. Da. Ovo je jako komplikovano pitanje, ja sam arhitekta po struci, zato sam ovde, međutim, ovo mi se više čini kao možda i pitanje za jednog sociologa. Ja mogu da vam dam svoje lično mišljenje koje nije toliko stručno u ovom delu. Mislim da prvo, navike ljudi, uopšte shvatanje šta treba raditi, šta ne treba raditi, se rukovode nekim uzorima. I sad, zašto je neko baja kad ima kola i tako? Pa zato što uvek se neki tamo slika ispred auta. Zato valjda hoće mladi da imaju kolo, hoće da uđu kolima u centar i tako dalje. U Stokholmu je ideju o zelenoj prestolnici promovisala kraljevska porodica. 2010. je bilo kraljevsko venčanje. Svi vole kraljevsku porodicu, to je recimo jedna razlika između političara, recimo, koje neko voli, neko ne voli, kraljevsku porodicu svi vole. Tako da oni su jako dobar uticajni faktor. I zbog toga se u zemljanske navije mnogo lakše prima kada imate pravi uzor koji vam to kaže. Da li se mogu stvari promeniti ili ne mogu? Neke stvari su, nažalost, nepopravljive. Ja mislim da recimo, kad dođe do nekih urbanističkih rješenja, kao što je Grbavica, ja lično tu ne vidim neko veliko rješenje. Osim da se kaže da to nije dobro, da bi nešto sledeće bilo bolje. To je jedino rješenje koje ja vidim. I imam utisak na svu sreću da to nisu trajni objekti, da će jako kratak rok trajenja imati. Pa dobro, životni vek zgrade je minimum 50 godina, to je dosta trajno za mene, ali s druge strane, eto, razvijaju se neki novi delovi grada koji se mogu, gde se mogu te greške izbeći. Ali mislim da je jako važno da svi stanovnici imaju stav šta je dobro, šta nije dobro i da ljudi koji donose odluke se jednostavno boje da urade nešto što nije dobro. I to je takođe, znači, jako ide u prilog onome što sam i ranije rekao, da su svi građani bitni kada je reč o jednoj zelenoj prestonici ili generalno jednom održivom ili kako hoćete da ga zovete lepom gradu.